Sloveni. Još ste živi. Buka, dajte šansu mozgu. Danas pričamo o nasilju na internetu, odnosno o govoru mržnje, dakle o nečemu na čemu je zasnovan današnji internet. Moja strategija, a trebalo bi da bude i vaša i svakog koje je protiv nasilja i govora mržnje na internetu, je odmah blokirajte. Dakle, ja blokiram i na svojim društvenim mrežama, to su moje društvene mreže, na njima važe moja pravila, blokiram i za mnogo manje od govora mržnje. Dakle, zašto bi vladala nekakva lažna demokratija tamo gde je nešto vaše? Treba da cveta ljubav, mir i onako kako vama prija, a ne da vam neko soli pamet, a kamoli da preti na vašoj društvenoj mreži. Ali to možete i da proširite. Tako kada vidim nekog kretena ili nekog manijaka čije mi se mišljenje ne dopada ili ko zaista svojim mišljenjem ugrožava život oko jedan elektronski život i toksičan je po ljude na internetu, i njega blokiram, na primjer u komentaru na neku vest vezano za vakcinaciju ili vezano za COVID ili vezano za bilo šta, uvek se nađe neka budala. Činjenica je da to troši mnogo vremena i činjenica je da to na kraju dođeš do zaključka da takih ludaka i manijaka ima bezbroj, ali i činjenica da se osjećaš lepše i lakše kad ga blokiraš. Počivaj u boku, to je jedini recept. Dajte šansu mozgu.